Ranije smo mislili da je dete plus partner jednako sreća. A sada znamo da je partner plus, plus sreća jednako dete. Otac je podjednako važan roditelj koliko i majka i da svakom detetu je bitna uloga i majke, ali i uloga oca, jer se različito ponašamo mi kao mame. Naprimjer, ja znam kad Strahinja uzme pa baca decu, ja sam joj nemoj, povredit će se, ali neće, razvije njegove motoričke sposobnosti, mislim, a ja to neću nikada raditi. Tako da eto, mislim da su nam uloge podjednako važne. Još uvijek postoji simplifikacija mama, da se mi svodimo na to da smo mame. Mi smo mnogo više od toga, mi smo bile svašta pre nego što smo postale mame i dalje smo sve to isto, plus smo mame, a nekako još uvijek je veliki pritisak da ako si mama, to je ono što te određuje, to je tvoja, ajde glavna, ali to je tvoja jedina uloga. Problem je sa tim da je to jedina uloga. Tražite pomoć, jer neće se svako setiti pa ni ne zna šta ti treba. Dok ti ne kažeš. Dobro, moja uloga... Meni je u jednom trenutku bilo, treba mi da idem da se okupam. Ja nisam shvatila da neću imati vremena da se okupam. Zdravo i dobrodošli u još jednu epizodu Wannabe podcasta sa Nađom i Ninom. Pošto smo se obe ostvarile u ulozi majke, nama je bilo bitno da obradimo i temu žena kao majka i sve ono što majčinstvo donosi. Kao i u prethodnoj epizodi, i ovu epizodu je podržao brend L'Oréal Paris, koji je od uvek slavio žene, osnaživanje žena i pružao podršku ženama kroz različite inicijative i aktivnosti širom sveta. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Wannabe podcasta sa Ninom i Nađom. Danas je tema žena kao majka i sa nama su u ovom podcastu, hoćemo prvo, ajde, Marija Ćalović, influencerka, mama, farmaceutkinja i, želiš još nešto? I to je to, preduzetnica, dovoljno je. I Jovana Ružičić. Osnivačica, direktorka Centra za mame i mama, izvini. Mm-hmm. I imaš jako mnogo još uloga koje bi trebalo da nam kažeš i funkcija. Jel želiš? Pa, bojim se da bi ovaj podcast trebao da traje makar sat vremena da ja izlistam šta sve radim, ali ajde da kažemo da sam preduzetnica, da sam aktivistkinja, da sam psihološkinja, komunikološkinja, da sam žena koja ima jako puno ideja i jako malo vremena. Pa, ajde da krenemo prvo, to smo pričale, da krenemo od trudnoće same. Prve trudnoće, razlikuju se. Znate i same. Apsolutno. Apsolutno. Obe imate po dvoje dece i ja imam dvoje dece, Nađa ja jedno, ona se ne važi. Nju ne računamo. Ali šalim se. Prva trudnoća, prvi utisak, prvi osjećaj. Ajmo, ko će prvi? Aj, može i ovo. Pa, moja prva trudnoća se zapravo završila spontanim pobačajem, tako da sam ja tri puta bila trudna. Ove, ja dvoje dece imam, tako da ta prva trudnoća, radila sam, centra za mame sam osnovala par godina pre nego što sam postala mama. Bila sam svesna svega što se dešava, ali kada sam saznala prvi put da sam trudna, toliko sam bila srećena da sam sve obavestila i onda je posle toga došlo jedno vrlo neprijatno obaveštavanje ljudi da beba, nažalost, srce nije radilo, bio je spontani pobačaj i tako se moja prva trudnoća završila i onda ove druge dve uopšte nisu bile onakve kakve bi bile da prvo iskustvo nije bilo tako, zato što mislim da sam mnogo više tajila, mnogo manje pokazivala na društvenim mrežama, mnogo manje ljudi znalo da sam trudna u oba slučaja, jer sam shvatila da, makoliko ja znala da to sve može da se desi, kada se desilo prvi put, nisam nekako verovala da će se meni desiti. A desilo se i samim tim sećam se, dug niz godina sam živjela u Americi i dan danas održavam kontakt sa brojnim drugaricama tamo i sećam se onih njihovih slika sa stomačićem od 9 nedelja, 12 nedelja, 20 nedelja i tako dalje. Ja takve slike nemam, ja sam... Obe trudnoće je bila srećena što sam trudna, ali vrlo ono u fazonu, ajde da se rodi živo i zdravo, pa ćemo onda da javimo svima. Tako da, ne mogu baš da kažem da sam bila uplašena, ni jedan ni drugi put nisam bila uplašena, ali nisam ni bila onoliko opuštena koliko bih bila da prva nije bila spontana. Pa znam, ali znaš da je to vrlo česta pojava. Apsolutno, veliki broj. Ja konkretno sam na prvom pregledu bila sa Nađom, kao da sam joj suprug. šalim se, vodila sam je kod moje ginekološkinje, tako da je
sećam se, Bilja rekla, i to je rekla i meni, veliki procenat prvih trudnoća se mislim, bude tako, i to je potpuno, ona je rekla, molim te, samo nemoj, i njoj i tebi je rekla, nemojte da imate problem sa time, desit će se. Ali to je se. Dobro što vas je ona pripremila, to ja prvi put čujem da, da neki ginekolog, ginekološkinja kažu to pacijentkinjama, prosto da ih pripreme, da znaju koji je to procenat. Ja mislim da čak svaka treća trudnoća se završi spontanim. Čak i da žene ni ne znaju da su bile trudne. Jer se desi u prvih nedelju, dve, i prosto, pričam opet iz ne ličnog iskustva, ali moja sestra je, tako se završila isto prva trudnoća spontanim pobačem u trećem mesecu. Počeo je bio treći mesec. Isto srce nije proradilo. Zapravo čulo se prvi puta, posle nije, da ne idemo detalje, nebitno, ali tada je njoj ginekolog rekao da svaka treća trudnoća se tako završi, da mi ni ne znamo, da mnogi žene ni ne znaju da su imale spontani, da se prosto završi nekim krvarnjem i da je to da prosto misle da je to nešto u sredini ciklusa. Ali to je negde priroda, priroda sama odbacuje ili prihvata određenu stvar. Tako je on njoj rekao, to je priroda reguliš i to moraš da prihvatiš tako, bolje što se to tako završilo nego da je prosto bilo kasnije nekih komplikacija. Svakako je bolje na početku u tom prvom trimestru nego, kasnije. Nego kasnije kada je mnogo, mnogo teže. Kada što već i osjećaš stomak i osjećaš dete i tako dalje, i to se mnogim ženama nažalost dešava. Jeste, i hormoni posle su drugačiji se luče hormoni. I već se vežeš za ovaj plod, tako da je u tom smislu mnogo, mnogo zahtevnije. Ajmo dalje da pričamo, čekaj, sad smo počele, ok, prva trudnoća. Kod Marije kako je izgledalo? Pa, ja sam ostala u drugom stanju i saznali smo to kad smo bili na letovanju, Strahinja i ja. Mi tad nismo bili u braku, ali smo bili u vezi koja je bila 10 godina i bila veza i za nas i živjeli smo zajedno, ali opet na Balkanu se to malo drugačije posmatra, pa je nama tu bilo kao izazovno kako sad mi to da kažemo našim roditeljima, kako ćemo sa to, ja se nadam da je to sad već bilo je to pre 7 godina, da je sad drugačija situacija i mislim da jeste po našem okruženju, po svemu što se dešava, da više to nije toliko tabu tema da žena ostane u drugom stanju pre nego što se uda. Iako pa pazi, vidi, onda sam ja ozbiljno u problemu, budući sam da sam posle 4 meseca već ostala trudna, onda sam ja onda skandal. Da. Mi nismo baš bili toliki skandal, ali je bilo kao, znaš, ajmo na brzinu da organizujemo svadbu, kao neću na brzinu, hoću lepo svima da kažem. E, onda se meni desilo neko krvarenje u tih mjesec dana, pa smo onda organizovali svadbu i malo sam strepila da li će sve to biti kako treba, morala sam da odmaram. I već sam od početka bila oprezna, ali sam imala slike sa stomačićem, ne baš 9. 12. nedelja, ali sam ipak i tu želju sebi ispunila, uživala sam stvarno u trudnoći. U prvoj ili drugoj? U prvoj. Uživala sam i u prvoj i drugoj, pričat ćemo sad drugačije, zato što u drugoj već imate jedno dete koje vam je, koje zavisi od vas, prosto zavisno je. Još je Vukan bio mali, razlika između njih je 16 meseci, tako da sam je relativno brzo ponovo posla ostala u drugom stanju. A bili ste aktivni, Marija. Pa, uživali smo u životu i uživamo i dalje. Ali sam imala, ajde kažem, komplikaciju posle, gde sam 40 dana pre porođaja ležala u bolnici, jer sam imala kontrakcije porođajne u 8. mesecu. E, onda sam ja tu, to su opet bile neke stresne porodične okolnosti, opet kažu stres utiče na sve, pa uticalo je i na to. Pa sam od tih 40 dana pre porođaja bila u bolnici, tako da mi je taj deo već posle bio dosta komplikovaniji, ali do tog perioda sam stvarno uživala. Desila se i svadba umeđu vremenu i sve smo to lepo, sve smo to završili. Sve. Da, nije bilo problem. Bio je ginekolog moj na svadbi, onda rekao, ajde odmori malo, samo sedi, ne moraš baš flašku da igraš. Odlično. Da. Dobro. Ja moram da kažem u mom slučaju, pošto kad mi se desilo nisam to planirala i onako sam bila jako iznenađena, a i pošto sam po prirodi, moram reći, control freak, pa onda sve se to nije desilo, ja to nisam planirala. I sad je to meni bio jako veliki šok, toliko da sam se baš onako, žao mi je u stvari što sam možda tako odreagovala. I što nisam, naravno to je prošlo nakon nekog vremena, ali nisam uživala u tom trenutku. Da. Nego sam više bila opterećena, jao i šta me sad čeka, moj život se menja, ali će moj život da stane. Mislim, sad ovo pričam jer verujem da mnoge žene imaju slične misli, možda ih ne izgovaraju, ja nemam problem da izgovorim, nisam imala ni tad, pa su mislili da sam i depresivna i ne znam šta. U stvari sam samo bila, se pitala šta će biti i kako će to da utiče na moj život, jer bilo mi je lepo i sad odjednom treba sve da se preokrene. Ali bitna stvar, ti si bila ipak u nekim zrelim godinama, za razliku, mislim,
Pazi sad koji apsurd. Ja sam bila prva u društvu 28 godina, a prva u društvu. Da, ja sam što sad je, 35. Moja mama 35, je da. Sa 28 i mene rodila da. I ona je bila već kasnila uveliko. Da. Pre, to, je, to se sve nekako se pomera granica i meni je bilo u tom smislu bez veze što mi izađemo. Ja uhvatim, to sam baš pričala, ono, 3 sata vremena između dojenja ili nečega da izađem u Fridu ili tako neki klub, kafić ili bilo šta. Sad reklamiramo, ali ne znam ni da li postoji više. I one sve kasne, uredno, sve drugarice. Ja, meni sat otkucava jer moram da se vratim i sedamo i one pričaju o izlascima i o momcima, naravno, koje su srele, upoznale i tako dalje. I niko me ne pita kako mi je. Da. I meni je to bilo, i sveća se posle tako jednog trećeg izlaska, one su mi pitala, što ti nikad ne pričaš o bebi, o to? Ja sam poslala, šta da pričam? Mislim, šta da vam pričam, jer meni je stvarno bio šok. Stvarno mi je sve promenilo, jer ja sam uredno sa stomakom, ja mislim, do poslednjeg trenutka izlazila. Mislim, maksimalno koliko sam mogla. Tako da, bila sam full aktivna i jeste mi bila velika promjena kada se... Jeste velika promjena. Ja se sjećam da su roditelji nama rekli, ali dete menja sve. Jesu oni, ja sam bila, mi smo bili među prvima u našoj generaciji, mislim prvi u našoj generaciji, ja sam imala 25 godina kada sam ostala u drugom stanju, završila sam fakultet i upisala doktorski, bila sam tad u tom trenutku na doktorskim studijama. I ali oni kao da nisu, kao da su mislili da mi nismo svesni. Mislim, nismo, nikad ni ne možeš da bude svesan dok to ne doživiš, prosto koliko to menja sve iz korena, ali su mislili da nismo spremni da se sa tim uhvatimo u koštac, zapravo jesmo. Mislim, već smo imali mislim da je ozbiljne su godine, 25 godina, nego to ne znam zašto se više to priča sad da smo mladi, nisu više ljudi mladi, mislim, nije to toliko mlado 25 godina, ranije su majke što ti kažeš koliko 21, 2. To je možda malo, već ti se menja sa 25-6 godina i kad ti završiš neki... Bili zreli i živjeli ste i sami, pa to verovatno i to, ali opet... Ali jeste redko, mi je... za vaše godište jeste redko. Sada jeste, ali mi je žao, ja bih stvarno voljela da ko je u mogućnosti, ko ima, ko završi, ko, i mi smo imali posao i sve to, da prosto se... Pa pazi vidi, da li mi je žao ili ne znam, ja bi nekako to da se prolongira. Pa, iz ove sada perspektive mogla sam još malo. Da izblejem još makar 2, 3, 4 godine izlazaka. Meni je nekako sadalo da je kod nas sve došlo na svoje mesto. Ja sam u jednom trenutku patila da što nismo dovoljno putovali i meni je to nekako ostalo kao nismo putovali, jer kao sve ostalo možemo tu u zemlji, u gradu gde jesmo, ali kao ne možemo putovanja. Ali evo sad, mislim, mi imamo 32, 33 godine, oni su veliki, mogu da ostanu i žele da ostanu i sa babom i dedom i sa kim god mi odemo na putovanje 4-5 dana, vratimo se, tako da mislim da nismo propustili ne mnogo, nego nismo propustili ništa. Pa to ima, u ta manči tu penziji, onda ćete najviše. Da, da ćemo da nadomestimo još. Da nadomestite sve, pa ćemo svi na one kruzere da obilazimo. Da, sve što nismo obišli za života. Sad kažem, neću nikad na kruzer, ali verovatno ću u tim godinama reći idem na kruzer. Pa, zato što je onako laganije. Vidiš više gradova, voziš se. Da. Jednim slow motionom, tako da, to je to. I eventualno, ako hoćeš, izađeš da vidiš grad. Kada aj, stane ne moraš. Aj, ne moraš. Možeš izdalo. Lepo ti je na kruzeru. To. Ja sam moju decu rodila sa 35 i 37 i mislim da je to stvarno bilo za mene super vreme, jer je karijera bila... na nekom svom putu da se nisam vratila na početak posle dece. Ja sam bila izrela i finansijski spremna i spremna da se odreknem i izlazaka i da pauziram neke stvari koje sam volela. Jedna jedina stvar koja mi je onako, koja bi volela, koja bi bila bolja da se ranije, da sam ranije rodila decu, bi bili mlađi roditelji, odnosno mlađe babe i dede, odnosno moji roditelji. Ja sam imala, nažalost, nesreću. Moja mama je imala moždani udar 9 dana pre nego što sam se ja porodila i mama je sad već 8 godina 100% nepokretna, ne hoda, ne priča i tako dalje i tako dalje. Naravno, to je moglo da se desi i 5 godina ranije, da. Ali mi je jako žao što ona nije imala priliku da se na taj način više druži sa unucima, da oni nju upoznaju drugačiju, koja je pokretna, koja priča. Aj, pravo da vam kažem da sam je ja imala u tom periodu kad sam bila stvarno sama. Tako da, po meni, jedina mana imanja dece starije su stari roditelji, a sve ostalo... Misliš, starije baba i dede? Starije baba i dede, da, stariji moji roditelji. Ali dobro, roditelji, i kada da. Si stariji roditelj, manje imaš snage za određene stvari. Ja mislim da meni ne manjka snage. Pa dobro, energije imaš to. Tako da mislim da ta snaga i energija zapravo više imaju veze sa ličnošću osobe nego sa godinama. Možda treba na početku kažemo, ovo se pričamo iz ličnog iskustva. Pa da, nije stručno. Nije stručno. Ovo se pričamo iz ličnog iskustva. Pa mislim, negde mislim da je i bitno da
sve smo različite, svaka ima tako je, svaka ima i potrebe i različite, yes. Što kaže ona, i stepeni karijere i u kom si stadijumu života i zrelosti i svega, mislim, nije za svakog isto 25 godina. Ali evo, kad smo pričali o tome uživanju, na primjer, prva mi je bila potpuni šok, druga trudnoća, ja sam bukvalno, meni je bilo žao što je to dete izašlo iz stomaka. Znači, ali meni je toliko dobra energija bila sa njim da i posle on je stalno ležao na meni, on je meni lečio, ja sam nažalost imala dva carska reza, mislim, ne nažalost, tako je moralo, ali nažalost sam morala da krenem da radim. To je deo koji je... Misliš, ono... nikad nismo prestale. To je, to je ono što sam ja krenula da pričam apropo trudnoće, što sam toliko bila fokusirana da mi posao ne ispašta zbog... trudnoće koja mi se, jel te, tako neplanski desila. Nađe slova mailove iz porodilišta, da, bukvalno. I bio je PDV. PDV. Ali, moj šok, mislim, ne moj šok, meni je bilo normalno kad se Maksim rodio, pored mene je ležala, ja sam bila u onim apartmanima u frontu, i pored mene je ležala devojka, jeste isto poslovno vrlo orijentisana, ali je doživala, ja mislim, šok žena, nije devojka, žena, koja Nađa dolazi i sad sede preko puta mene, donose mi dete na podu, istovremeno dolazi i Nađa u posetu. Ja pokušavam prvi put da podojim dete sa sve veštačkom bradavicom, jer sam imala ranije komplikacije, nije moglo baš da ide regularno. I sad ona meni pomaže da ja to namestim i priča mi sve vreme ko nije platio, šta treba. Znači, ja, to je totalno jedan nadrealni trenutak. I ova žena je, kad je Nađa izašla, ona je rekla, kako vas dve radite ovako? Ja sam bila u pozoru, pa, ne znam šta da joj kažem. Kako moramo? Znači, bukvalno, i sećam se da sam i prva trudnoća, sećam se tweet-upa u venčanicama, Nađa je sve vreme ušla u porodilište, bila na telefonu, jer smo morali da organizujemo neki event i nije znala kako da ga koncept. Ja sam drugačije. Isto bila sva šlogirana, nije ono očajna na infuziji i šta već, i bukvalno sam izgovorila, pa neka bude tweet-up u venčanicama, jer tada su tweet-upovi bili kao meet-upovi i bili aktuelni, tako da je, i ona je odmah izašla, hvala ti, izašla na telefon. Imamo. Tako da mozak radi i kada si porođen. Da, jedino, i kažem to što mi je drago, ajde, žao mi je to, žali imam tu što mislim da nisam dovoljno uživala u tome, da uopšte nisam ni pustila sebe da osetim. Da. Tu celu da ono spoznam neke promene i da shvatim šta mi se dešava, nego samo da nešto drugo ne ispašta, ja sam odgovorna, moram sad ja sve to da završim. Bukvalno sam radila do posljednjeg trenutka, mislim, i počela da radim faktički odmah posle. Eto, to možda da sam dala sebi malo više, da sam pustila malo sebi da se odmorim, da uživam, da shvatim šta mi se dešava. Jer to se dešava jedan, dva, tri puta u životu. Mislim, da nije nikakav sad smak sveta, da neće sve stati bez mene, što ja uvijek mislim, ali da. ja sam imala to u sebi da volim da držim sve pod kontrolom, ali kad se desila ta trudnoća, baš sam, ne znam, zahvalna sam na tome što god da mi se desilo, ali baš sam imala želju da uživam. Ja sam, tada sam radila na fakultetu, pitala sam da kada mogu da idem na trudničko. Uh-huh. I kad smo završili semestar, ja sam odmah otišla i uživala sam stvarno sve vreme do onih 40 dana u bolnici, ali do tada sam stvarno pustila sam sebe da uživam i baš sam zahvalna sebi na tome. Meni se ima jedna lepa stvar u tih trudnoća, valjda ono kao onaj mama mozak, jel te, kada prestanete, kako bi rekli, ono, ne znam da se to zove pregnancy brain u stvari. Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Kako zovu preko, jel? Ali ono što je meni bilo zanimljivo jeste da sam ja zaboravila nekoliko sastanaka vrlo bitnih, da se jednostavno nisam pojavila. Da, znači, Nađa je bila u fazonu da li si realna. Da, znači, baš sam imala ozbiljno. Da. I meni je taj bubble moment koji ti imaš, meni je to baš bilo cool. Da. Mislim, i drago mi je. I baš me prijeva što sam zaboravila. Znači, ali stvarno... Ali ništa se nije strašno da mislim. Pa nije trebalo. Mislim, ko nije imao razumevanja tada za takve stvari, nema razumevanja za ženu u tim situacijama, meni je trebalo, baš ono, to je onaj moment kada, pošto je moj muž inače isto i preduzetnik, on stalno mene pita kao šta bi ti. Ja sam rekla, ja kad sedem u kola s tobom, ja stvarno želim da se isključim. Kao onda kad sam bila trudna i glupa. Znači, ja bi to ponovo. Ako može, to bi mi baš bilo super. Tako da i prvi i drugi put sam maksimalno to koristila da se isključujem. I da dremkam gde god hoću, njega je to užasno nerviralo i sve. Ja sam i u kancelariji spavala. To mi je bilo super. Tako da, i do duše ja sam puno i povraćala. Ja sam imala tu bolest spavanja u trudnoći, baš sam mogla da zaspim bilo gde.
Pa mislim, ali jednostavno mislim da je to ono valjda konekcija sa bebom. Već hormoni rade svoje. Jeste, ali ja isto mislim da smo mi sve četiri ovde jako srećeni i privilegovane što smo mogle da organizujemo, tako i što smo mogle da po onome što smo birale da se organizujemo. Da, ja sam isto do poslednjeg trenutka radila, nikad neću zaboraviti, prošao nam je neki projekat, izvali su me iz kancelarije državne sekretarke da se dogovorimo oko konferencije za medije, predlagali četvrtak, ja rekla pa ajmo u ponedeljak, ja pa znate ona u ponedeljak ima to i to, jel može četvrtak, ja rekao pa znate meni je utorak termin za porođaj, ja četvrtak ne mogu da vam garantujem, aha u redu Jovana, otkazat ćemo, neka bude ponedeljak, i tako je bio ponedeljak. Ko ja ne mogu da vam garantujem, da ću skočiti na noge i doći sveže porođeno. Ali u suštini to jeste privilegija, prvo je privilegija da radimo poslove koje volimo i ja stvarno ne bi birala drugačiji profesionalni put nego ovaj na kom sam. Privilegija da možemo ipak da se organizujemo i da odlučimo da li hoćemo, da li nećemo, da li ćemo 100% ili ćemo da. 70% ili 30%, to je jedno stvarno, mislim, hvala ti živote što imamo tu privilegiju, ali da prepoznamo da smo u vrlo povlašćenoj poziciji, naš četiri ovdje. Sad bi bilo super ovdje da pričamo malo i o ženama koje nisu u povlašćenoj poziciji, mm-hmm. koji je procena većini. predivno, ajde sada. Hajmo sada. Javila si se za reč. Izvoli. Ne, meni, pa ja samo moram izvini da napravim uvod, pošto sam i šerovala sam to, ovo istraživanje koje ste radili vezano za finansijski, jeste, uopšte položaj žena, finansijsku tu nezavisnost. To je bilo pretužno. Je nama, ja sam čitala pitanja. I onda sam njoj posle pričala i baš mi je bilo šokantno, ali svakako je to šime se ti susrećeš, kakve su problematike žena, u kom i društvu živimo, ajde mm-hmm. tako kažem, jer stvarno jesmo, mislim da smo, mi smo negde osvestile da živimo u svom nekom lepom svetu, da gde smo ono... Ali mi smo, jednu stvar moram da kažem, ja sam radila da bi imala taj lep svet, mm-hmm. nije mi baš došlo. Znači, jesam ja sebi određene stvari omogućila i sama, i jesam imala i podršku, ali sam mnogo toga sebi sama stvorila. Tako da, u tom smislu, ne mogu kažem da sam full privilegovana, ja sam, ne znam što znači full privilegovan, kada dobiješ nešto ili mm-hmm. ti je dato, mm-hmm. nasleđeno, znači mm-hmm. jednostavno po defaultu dato, ili si ga sam stvorio i stekao. Pa, ja mislim da se više odnosi na to da smo samo prosto iz porodica koje su nas možda podržale i da naravno. Naše okruženje je... Naravno. Nas je podržalo, da. Jasno. Mislim, prvorođene smo zdrave za početak, okružene zdravom porodicom. Imali smo priliku da rastemo u porodicama koje su verovatno cijenile obrazovanje, jer među nama imamo gomilu završenih visokih škola. Imali smo mogućnosti da idemo možda da razvijemo talente, da vidimo gde smo, šta smo. Dakle, nije privilegija, samo nasledila sam milijardu, a od te milijarde napravila četiri, što je svakako isto za poštovanje. Kamo sreće da bih tamo. Da, niko od nas ne dolazi. Niko od nas ne dolazi definitivno odatle. Što se, u kom svetu živimo, mene zapravo za pokretanje Centra za mame su motivisala iskustva mojih drugarica, koje ja sam centar pokrenula nekoliko godina pre nego što sam postala mama, ali taj prvi krug drugarica koje su ostale u drugom stanju, gotovo su sve dobile otkaze, gotovo su se sve tresle čitave trudnoće, da li će ih dočekati posao posle porodiljskog i tako dalje i tako dalje. I prvobitna ideja zapravo Centra za mame, koja evo već traje već 11 godina, mi već 11 godina imamo besplatno pravno savjetovalište o zakonu o radu. To savjetovalište radi već 11 godina, pišu nam žene iz čitave Srbije putem maila, advokatice i advokati, volonteri odgovaraju na ta pitanja i na taj način mame upoznajemo sa koje su im prava. Kako smo krenuli o tome da pričamo, tako su i ovi blanko otkazi kojih se možda sećate, koji su i dalje sadašnji ostali u jako maloj meri. Ali pre 10 godina, ako si žena u reproduktivnom dobu, gotovo da je bilo standardno kada potpisuješ ugovor o radu, da potpisuješ i blanko otkaz koji poslodavac samo popuni kada ostaneš u drugom stanju i onda ispadne da si sama dala otkaz. A čik ti reci u potpisivanju ugovora za posao da ti to nećeš da potpišeš i jel ti šta će se onda desiti. Dakle, radna diskriminacija žena oko materinstva je bila tema koja mene motivisala da pokrenem uopšte Centar za mame, a onda su se nekako teme dodavale i dodavale i još uvek se dodaju i još uvek mi radimo tek 20-30% stvari koje bi ja želela da radimo, ali Centar za mame je volonterska organizacija, moj tim imamo 50 volonterki i po nekoliko volontera, radimo zaista puno toga, imamo Mama SOS liniju za besplatnu emotivnu podršku mamama,
To meni već treba. To svakoj mami treba ponekad. Svakoj mami treba jedna neosuđujuća linija gde će te neko čuti, gde te neće osuditi kada kažeš nešto što nije afirmativno za materinstvo, što nije afirmativno za tvoju ulogu mame. Svakome treba mesto gde možemo da izgovorimo da ne uživamo 100% vremena u majčinstvu, da imamo i bolje i loše strane, da imamo aktivnosti u kojima mnogo više i mnogo manje uživamo i tako dalje i tako dalje. Tako da to je baš ta linija gde volonterke pričaju, volonterke savjetnice pričaju i odgovaraju na pitanja i uopšte slušaju, jer nam je svima potrebno to da nas neko čuje. Već više od decenije organizujemo bazare mama preduzetnica, sledeći će da bude posljednjeg vikenda u novembru i 1. u decembru u Delta Cityju i u Beo Shopping centru, to su nam, evo sad to mogu da najavim. Imamo razne kampanje koje se tiču dobrobiti mama, borimo se za bolje zakone, već godinama se bavimo zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom, od toga da se borimo da žene bolje mogu da usklađuju svoje radno vreme sa roditeljstvovanjem, do toga da zakoni to prate i u suštini se borimo, jesmo organizacija koja se zalaže na nivou čitavog društva za bolji tretman žena. Porodilišta su nam isto jako velika tema, ekonomsko nasilje nam je isto velika tema, trenutno se zalažemo za formiranje državnog alimentacionog fonda, to je trenutno nešto na čemu ja najviše radim i nadamo se da ćemo oko toga napraviti neki pomak. Ali možeš, Jovana, da nam objasniš šta je ideja državni alimentacioni fond, je li tako? Ideja državnog alimentacijonog fonda postoje zapravo već nekoliko decenija, se priča o tome. To bi bio jedan fond gde bi samohrani roditelji u slučaju da bivši partner ne plaća alimentaciju za dete mogli da se obrate ako recimo 2 meseca nije stigla alimentacija, a jasan je koji je iznos alimentacije, to sud dodeljuje pri razvodu braka, odnosno pri podeli starateljstva, i ti roditelji bi taj iznos koji je sud dodelio mogli da dobiju odmah iz tog državnog alimentacijonog fonda, a onda bi država naplatu toga preuzela na sebe. Jer trenutno zakon je vrlo dobar dok ne dođe do te same naplate. Znači, vrlo je jasno kako možete da se izborite, ali godinama su roditelji koji ne plaćaju alimentaciju postali jako kreativni. Prijavljaju sebe na desetinu plate koje inače imaju, daju formalno otkaze, nastavljaju da rade na crno, prepisuju imovinu firme itd. na članove porodice i na taj način izbjegavaju odgovornost prema sopstvenom detetu. Ono što je jako bitno da razumemo je kada se roditelji razvode, kada se parovi razvode, uglavnom se ne razvode zato što im je dobro. Uglavnom se razvode zato što im je loše, njihova komunikacija nije dobra i sve se to oslikava na dete, a na ovaj način se vrlo često ispravljaju i svete partneri bivšim partnerkama ili partnerima za ono što se možda desilo ranije, sve nažalost preko usta deteta. Yes. I taj državni alimentacioni fond bi kasnije vršio naplatu, država ima mehanizme koje samohrani roditelji nemaju. Pokušajte da ne platite račune, porez, vidjet ćete šta će se desiti. Da. Od krajnja instanca zatvor do različitih kaznenih metoda, u krajnju ruku mislim da kada bi roditelji znali da će postojati kazne, jer ovako je puj pike ne važe, mogu da se pravim lud koliko hoću, kad bi već znali, samo postojanje bi značajno umanjilo, odnosno povećalo broj isplate tih alimentacija. Mislimo da bi to bila jedna samoodrživa, laka za organizaciju inicijativa, to je inicijativa koja postoji, takav fond već postoji u brojnim evropskim zemljama, postoji u Hrvatskoj, Sloveniji, Crnoj Gori, dakle imamo brojne primere na koje možemo, ne moramo da izmišljamo odmah toplu vodu. Mi smo nedavno ministarki dostavili predlog zakona kako, šta bi sve trebalo da se promeni da dođe do toga, ali u suštini za to je potrebno jako malo novca jer bi taj fond bio samoodrživ, a potrebna je politička volja. Ja moram da priznam da nikada nisam čula da postoji, ali baš mi je drago da to čujem i da postoji način, znači postoji rešenje za roditelje. I postoji nada da će se desiti. Navijamo i podržavamo. Hvala. Tako je. Šta ćemo dalje? Ja bih, pa da, mislim da bi bilo super da se dotaknemo i u stvari, ajde, možemo da krenemo od sistema podrške. Šta je vama kao mamama, a i nama kao mamama, od koga ste dobile neku najveću podršku? Koliko mislite da je to važno? Ili prosto šta ste... Ja bih tu uključila odmah i očeve. Jeste. Ona su prva linija, no, ali znate, kad kažu on mi pomaže u svemu. Da. Pa dobro, da. Da li on pomaže ili je on otac? On je otac pre svega i ako se slažete ne bi trebalo da pomaže, nego je to takođe njegov posao, ali ja
ne mogu tako da kažem, imam sreću, mislim, strahinja je kao partner, odmah shvatuje svoju ulogu oca i šta treba da radi, ali negde u početku, u tim prvim danima, da kažem, možda i prvim mesecima, ako, eto, smem da pričam iz ličnog iskustva, opet kažem, smatram da je ta podrška, da je otac tu da podrži mamu i da se brine o mami, a da se mama brine o detetu. Ja, nekako je nama to prijalo. Ne kažem da je nužno, tako je nužno, tako treba. To ne znači da on se nije brinuo o detetu i da nije preslačio i menjao pelene i pomagao oko kupanja, ali opet mislim da i mi mame prosto nekako je to prirodno i hormonski predodređeno da mi imamo jaču i čvršću vezu sa našim bebama nego očevi. I smatram da u tim prvim trenucima je otac tu da pomogne mami da se mama osjeća dobro i da joj bude 24/7 na raspolaganju šta god da mami treba. Ali evo sad kada su deca starija, mi apsolutno nemamo sad, ovo je tvoj posao, ovo je moj, sve su naši poslovi i samo... Hvala, mi smo se podelili, izvini. Mi uklapamo u skladu sa trenutnim mogućnostima, raspoloženjima i ako neko ima više nekog drugog posla, normalno će da ode da radi svoj posao, da će ovaj drugi da uskoči za sve što treba. Ali smatram da je meni je jako bila važna njegova podrška i da on mene razume i da razume i te promjene i raspoloženja kod nas i naročito nakon porođaja tim prvim danima, ali i podrška, na primjer meni mnogo značila podrška moje mame, evo Jovana je rekla da ona nažalost nije imala tu podršku, ja sam je imala i ja kažem hvala mami, mnogo više sam počela nekako, iako ja volim svoju mamu i od uvek sam je voljela, cijenila, poštovala, od kad sam ja postala mama, mnogo je bolje razumem, to mogu da kažem. Tako da, eto, meni ta podrška bila mnogo važna i ja se, opet moram da se osvrnem i na to da mislim da današnji očevi mnogo više i mnogo bolje razumeju svoj položaj očeva, da nisu tu samo, moj otac je imao pre izreku otac kolac, da, eto, on je tu, pa kad nešto baš zapne. Ne, nije, nego da prosto i roditelji, otac je podjednako važan roditelj koliko i majka i da svakom detetu je bitna uloga i majke, ali i uloga oca, jer se različito ponašamo mi kao mame. Naprimjer, ja znam, kad Strahinja uzme pa baca decu, ja sam joj, nemoj, povredit će se. Ali neće razvijati njegove motoričke sposobnosti, mislim, a ja to neću nikada raditi. Tako da, eto, mislim da su nam uloge podjednako važne. Jesu. Mislim, iz moje perspektive, ja sam za prvo dete imala manju logistiku i to mi je bila greška, za drugo sam krenula, imala celu strategiju. Kao da krećem u rat, po Napoleon sam pravila plan. Oprem. Tako, bukvalno. Znači, bez ezanja. Jer znala sam da me opet čeka drugi carski rez zbog veličine dece. Prosto nisam u mogućnosti da isporučim 4 kilograma. A ja sam 400 i 450 uspela. Yes. Svaka čast. Ne znamo sad, ja kao ne znam da li, ali tako je bilo. Strava. Ja vidiš, meni nije htjelo. Samo znam, za drugi put sam imala, prvo mi je bilo ono opet griža savesti, da li to treba, da li to okej, nije okej. Znači, mama moja, moj tata, muž naravno, njega sam preskočila, trebalo bi da bude na prvom mestu, ali smo imali i dadilju i babicu čak prvih mjesec dana koja je dolazila noću, određenim noćima, da na smenu spavamo. Znači, jednostavno, jer sam prvi put shvatila da sam potpuno izludela. Svi smo izludeli, i moja mama, i moj muž, i ja prvi put na nespavanje. To meni drago što si ti to pomenula, jer je skroz okej tražiti pomoć. I opet, malo pošto je ona rekla, ima i nas koji prosto imamo sreću da možemo sebi da obezbedimo pomoć, ali ne treba, ja savjetujem i sve svoje drugarice i devojke koje su mi poznanice kada vidim da su trudne, pa kada uđemo u neki razgovor o poslom i čisom, tražite pomoć, jer neće se svako setiti, pa ni ne zna šta ti treba, dok ti ne kažeš. Dobro, moja uloga... Mi, meni je u jednom trenutku bilo, treba mi da idem da se okupam. Ja nisam shvatila da neću imati vremena da se okupam. Ja sam shvatila, upravo 6 sati uveče, ja osjećam malaksalo, sećam se tog trenutka i ja shvatim da ja nisam jela. Da. Ceo dan. Zaboravila si. Jer toliko presvlačenja, kupanja, hranjenja, uspavljivanja, ti potpuno zaboraviš da jedeš, kad si sam. E sad, moja uloga je opet specifična zato što sam preduzetnik i direktor, pa moram da radim stvari preko dana koje druge žene mogu da spavaju. Kad beba spava, može i ona da spava. Tako možda da... mogu, a možda i ne mogu, ali to je sad druga tema. Da. Ali mislim da je kada radiš samo to, ne treba ti baš tolika logistika.
kao što je meni trebalo, jer ja ne spavam. Meni opet s druge strane sam sama sebi napravila ozbiljan problem, jer ja nisam, znači ja radim, odem rano ujutru, dođem kasno za vreme za kad je kupanje, znači tu se bavim bebom kupanje, sređivanje i celu noć se budim sa njim, faktički ne spavam jer ga hranim, spam, ono, nunamo se, tako da ja sećam se godinu dana nisam sa njim uopšte spavala i to je to, ono, bukvalno sam bila konstantno, spavala sam u kancelariji, u kolima, na svakom semaforu, u garaži. Znači, svašta je. Momenti kada ono samo skapiram da moram, spustim sedište i dremnem, to mi je bio, ali me sve vreme ozbiljno radio adrenalin od količine stresa i posla koje sam imala, a on mi je opet uveče bio, ono, stavim ga na stomak, ima tu lepu terapija. Energiju, terapijica i onda zajedno možemo da meditiramo. I onda je čak jedno, kad je malo porasto i kad je počela priča, rekao je, mama, pusti meditaciju. Znači, onda nas dvoje pustimo meditaciju zajedno i on legne. I to je ta energija, kažem, zato mi je bilo super dok je bio u stomaku. Imao je predivnu energiju, tako mi je bilo toplo i fino. I bila sam full iskulirana i volila bi da mi se vrati kao ponovo. Sad je momak, bukvalno. Znači, iako ima 6 godina, nekako se razvio i više me ne registruje na isti način i više nema maženja. To je isto bez veze deo, tako da ne znam, kao, znači stvarno je bez veze. Ali bukvalno, kao, imaš taj moment, mnogo ti je lepo, super i nekako ti to njihovo maženje nadomešćuje sve problematike i nekako se topiš stalno i onda samo to odjednom, ćao, mama dvojka si. Nisam još stigla do ovdje, pa ne bi. Ali ja već jesam uveliko, pogotovo kod ćerke koja ima 10 godina. No dobro. Da, ja bih da kažem nešto za podršku. Ja stvarno ono sad iz perspektive nekoga koje je uvijek bio fokusiran na posao i uvijek, da ne kažem, opterećen time, ali to mi je nekako bilo prioritetno, vrlo prilično. Ne znam kako bi, mislim, ne bi sigurno mogla sve to da iznesem da nisam imala upravo tu podršku. Podršku sa svih strana. Ja nisam imala tako dobru organizaciju kao Nina, ona je to drugi put masterirala. ne, sve ću da platim. Daću sve do posljednjeg dinara. Da, ali sam imala tu sreću, naravno, da su i moji bili uključeni, da su Srđanovi također podjednako bili uključeni i da imam tu sreću da bukvalno mogu da im dam dete otprilike da ne mora ništa da prašne. Mirne glave. Da on obožava isto njih, da voli da ide kod njih čak i više nekada. Idem spava, vidimo se za 5 dana, mama. Biću 5 dana da znaš kod babi i dede. I naravno da je Srđan, ja se nekada šalim kako god to zvučalo, veća si majka nego ja. U smislu, naravno, verovatno onoga šta se očekuje da majka sve treba da radi i kako treba da se ponaša, ali mislim da i ono, želim da verujem da to više nije tako. Makar da se neke stvari menjaju. Ako ništa drugo, makar u tom nekom našem okruženju ili nešto, i da će se pomeriti i da kroz te neke pozitivne primere koje dajemo očeva koji su zapravo prava, imaju tu pravu ulogu oca, a ne ono šta se očekuje i tako dalje, nego prosto mu je to normalno i prirodno i želi. I on će i da izađe s posla ako treba, pre nego ja. Da. Mislim, i te neke stvari koje se možda podrazumevaju da majka treba da radi ili šta se od žene očekuje. Tako da... Da samo od njih su skapirali da to može da bude zabavno. Znači, i da kupanje i svo to... Mislim, oni moraju da grade neki svoj odnos. Ja imam potpuno drugi odnos sa Davidom, on ima potpuno drugi odnos, imaju drugačiju dinamiku. Njima je mnogo zabavnije kad su sa Strahinjom, ja sam svesna toga. Pa jes. Ali baš to što si rekla, da grade ta i da im bude prosto zabavno, da oni imaju taj odnos, da znaju da... Ali nije fair, nekako uvek uloga veštice bude na mami. Mama je ta, baš ta, moj muž je ogroman i on je tobogan deci, on je planina na kojoj se penju, on, znači, bukvalno šta oni njemu rade i šta on sa njima radi, to je ono, igranje konstantno i zauvek. Ali kad dolazi neki bitan trenutak, ko je tu, ko preseče, i onda oni stalno govore, mama je glavna. U mom slučaju ne, u mom slučaju ja nisam autoritet, tako da da. Ja mislim da možemo oboje da budemo i autoritet i da budemo zabavni i da deca to znaju kada im naravno jasno staviš do znanja. I opet mislim da isto kroz... priznaj, Marija, često pričam. Da li ti je Strahinja nekada još jedno dete? Jeste.
Mislim, on je svestan toga, ja kažem, nekad imam troje dece, mislim, tako se osjećam. Ali on to ne krije i njemu je zabavno isto to, tako da čak i kroz tati dnevnik on vrlo, mislim, vrlo često i želi da svesno pokaže drugim očevima da to nije ništa bauk, to nije strašno, da i to i tih godinu dana nespavanja zaista nije nešto što ne može da se preživi u životu i da je roditeljstvo zaista mnogo lepa i zabavna stvar. Jel' tako, Nina? Ja bih ovdje samo da se osvrnem, prvo da odgovorim ja na pitanje što se podrške tiče, meni je taj rani period majčinstva, razlika između moje dece je godinu i 9 mjeseci. U te prve 3 godine, od kako sam postala mama, dok Anđelija nije napunila godinu dana, meni, ja pamtim taj period koji je bio ono, po principu šta te ne ubije čini te jačom. Ja sam sada jako jaka osoba zbog toga što mi se desilo, tada mi se desilo sve što je moglo da se desi. Količina problema, neću iskoristiti drugu reč koja nije lepa i nije za podcast, ove, i svega što mi se izdešavalo u tom ranom, ali počinje na S. Količina svega što mi se izdešavalo u tom prvom periodu je zaista bilo onako, je sada kada ove, gledam na to, želim samo sebe da zagrlim i da kažem, joco, mega si carica što si isplivala iz svega i što si ovde desi danas. Ove, stvarno, meni taj period bio onako... Ne sama deca, mislim, deca su fenomenalna, ali od maminog moždanog udara koji ja mislim da je samo pokrenuo lavinu, one reči na S, ove koje su se izdešavali u porodici, u odnosima i tako dalje i tako dalje. Tako da ta podrška je užasno, užasno bitna. Blago onim ženama koje imaju, blago onima koje su, ja bih voljela sad iz ove perspektive, bi drugačije prišla stvarima koje sam tada mogla da platim, ali ih nisam platila jer sam... iz nekog razloga rešila, pa dobro, ja ću sada sve to. Ove, jer svakako kao preduzetnica, ali do duše ja sam preduzetnica, imam sama svoju firmu, ja sam jedina zaposlena, radim kao konsultantkinja, što znači da kada radim, zaradim, kada ne radim, nisam zaradila, ali mogu i da radim i da ne radim. Nije mnogo drugačije. Nije mnogo nikada imaš jeste, više. Ali jeste, sa jedne strane da, sa druge strane ja sam opet mnogo manje radila u tom periodu jer sam radila sve ovo drugo, tako da sada bi mnoge stvari radila drugačije, ali mislim naknada na pamet je sada naknada na pamet. Ali ono što sam htjela da se osvrnem, sve tri ste spomenule da su muževi ti koji se najviše igraju i kako su sjajni, kako su ovo. Ja sada vas, žene, da pitam, ko radi sve ostalo po kući? Jer se ja sećam koliko sam ja ludala od toga što Andrija dobija priliku da bude cool roditelj koji se igra i zeza i ciči sa njime, izvodi trikove i sve. A ko brine o tome da li ima toalet papira? Jovana. Ko uopšte primeti da ga nema? Jovana. Ko obezbedi apsolutno sve? Jovana. Ko obezbedi da je kuća čista? Jovana. Ko obezbedi da ima hrane? Jovana. Ko ima čisti veš? Jovana. Jovana sve radi i ona nestane čitav dan i onda dođe Andrija i deca su, tata se uvek bolje igra sa nama. Uvijek heroj, da. Ja sam u fazonu. Jeste. Ko to obezbeđuje? Jel... Pa... Da, opet... Hoću ja da budem kuo mama koja se igra. Ja to obezbeđujem, ali s druge strane, ja čini mi se da nisam toliko opušten i zabavni roditelj kao što je Strahinja. Ja sam prosto njemu prepustila. To ti misliš. A, ne, ja sam počela da igram igrice. Loše mi ide, probala sam je. Da, loše ti ide. Ja sam počela. Ja sam bukvalno sad u fazonu vidi. Znači, ne, okej. Okay. Ali šminkamo se, Višnje, ja to... E, pa dobro. Ja sam počela da igram igrice, ne mogu baš fudbal, to mi je onako... Mada nisam loša i pobedinga i u tom na malom fudbalu. Ali generalno da, skapirala sam, ja bi se više zezala i više bi se igrala sa njima. Da, verovatno bismo, da. Ja sam bila manijak za kupovinu igračaka. To što sam ja kupovala Leni kad se rodila, to sam u stvari kupovala sebi. A ne, to bih promenila, iskreno. To mi je, meni je to bilo zabavno, svaki vikend to, je to, bilo... I meni je to bilo zabavno, ali ja vidim da to njih počinje da opterećuje ta količina igračaka i svega, ne, što ja ima dosta. Ne reaguju. Pa baš zbog toga. Ne reaguju. Lena konkretno više ne reaguje. Ona je stvarno, sećaš se, to je bio ono, kod mene bio vrtić, bukvalno imao si apsolutno sve od onih dvorac koji stoji, šator, sve moguće, oni tuneli, čudesa, cela kuća i sve je bilo podređeno. Ja sam jedva dočekala da njoj kupim onu kućicu za lutke koju ja nikada nisam imala, drvenu, veliku, sa sve krevetićima, kuhinjicom, i liftom, i sve to da nije pogledala. Od prvog rođena, evo sad ima 5 godina, da li je 2 put otvorila na vratance i ono. Više sam se ja igrala nego. Ja sam htjela, Jovana, da te pitam još vezano za to, ono što si spomenula, ajde,
to, da se vratimo na to da smo privilegovane, sigurno da jesmo, kako god se to shvatalo, ali ako možeš da nam samo, mislim da bi drugim ženama značilo, možda su neke u našoj situaciji, neke nisu, neke su upravo u toj drugoj poziciji, da li se stvari menjaju? A vi kad ste krenuli do dan danas, kakva je situacija? S kojim problemima se mame javljaju? Da li se menjaju stvari u smislu uključenja očeva? Da li ove mlađe generacije to drugačije vide? Eto, to bih onako volila. Mene lično stvarno interesuje, kao što mi ono istraživanje interesovalo. Ali to istraživanje nismo do kraja još. Nismo spomenuli, ali doći ćemo sigurno i do toga, jer je meni bilo šokantno, ali eto, čisto da podeliš sa nama nešto što misliš da bi možda značilo drugim ženama, jer možda će, mislim, možda će im biti lakše kada znaju da, da nije njihova situacija takva, a možda će ove druge koje su u boljoj poziciji cijeniti više i shvatiti u stvari šta imaju, biti zahvalniji. Jeste, upravo to. Ja mislim da situacija što se majčinstva tiče se menja vrlo, vrlo polako, zato što imamo da logistiku životnu koja treba da se promeni, ali ono u suštini što treba da se promeni su vrednosti, a vrednosti se najteže i najduže menjaju. Mi živimo u jednom patrijarhalnom sistemu koji vrlo jasno propisuje koja je uloga mame, koja je uloga oca. Mi dolazimo iz istorije patrijarhalnog sistema. Čitava naša istorija je takva. Dakle, nije lako menjati kulturu. To su više decenijske borbe i više decenijski napori da se vide mali pokreti i male promene. Mislim da što se javnog prostora i majčinstva tiče, da su se tu stvari možda najviše promenile, i to nekako, ako mogu da izaberem jednu stvar na koju sam najviše ponosna, što je Centar za mame postigao, mislim da smo vrlo igrali značajnu ulogu u promenu diskursa u javnosti o materinstvu. Jer pre nego što smo mi krenuli da se bavimo ovom temom, kada biste u javnosti pričali o mamama, uglavnom bismo pričali u kontekstu koja se poznata ličnost porodila, koja je poznata pevačica, da li je ovo, da li je ono, onda ona tu priča da je to najlepše iskustvo na čitavom svetu. Ima i toga, naravno, ali ona priča o tome kako je to fenomenalno, iza toga se ne vidi, iza takvog teksta ili gostovanja se ne vidi količina ljudi koji pomaže da ona može to sve da bude i da dalje bude ovakva i onakva i tako dalje i tako dalje. A sada mislim da su se mnogo više promenile i proširile teme kada u javnosti pričamo o materinstvu, pričamo o nekim drugim stvarima, pričamo ranije, osjećala sam, još uvek postoji simplifikacija mama, da se mi svodimo na to da smo mame, mi smo mnogo više od toga, mi smo bile svašta pre nego što smo postale mame i dalje smo sve to isto, plus smo mame, a nekako još uvek je veliki pritisak da ako si mama, to je ono što te određuje, to je tvoja, ajde glavna, ali to je tvoja jedina uloga, problem je sa tim da je to jedina uloga. Tako da, mislim da stvari idu na bolje, ali da će potrebati još dugo da ove stvari koje mi sada radimo, da ćemo nek naše kćerke možda osetiti neku korist od toga, a unuk je zapravo stvarnu korist od toga. Na primjeru porodilišta možemo da vidimo kako je to zaista i koliko se to teško menja. Ono što je specifično za porodilište, naša istraživanja pokazuju da svaka deseta žena u Srbiji nikada više ne želi da postane mama samo zbog iskustva koje je imala u porodilištu. Ono što je specifično za sva porodilišta je da su svi pacijenti pacijentkinje. Nije takva situacija u svakoj bolnici u Srbiji. Ono što čujemo iz porodilišta je vrlo usko vezano za to da se tamo porađaju žene. I da naš doživljaj žene, šta ona treba da radi u tom jednom vrlo emotivnom momentu, u tom jednoj, u trenutku kada se čitav život novi rađa, kada se ona rađa kao mama, naše očekivanja kako ona treba da se ponaša i način na koji ženu tretiramo se vrlo malo promenio u posljednjih puno, puno godina. Ja se sjećam, moja mama je voljela da priča kako sam ja jedina beba koja su pravili babice frizuru u porodilištu i kako se ona lako porodila i kako je to njoj bilo fenomenalno iskustvo. Dok su se na ženu pored nje drali i rekli joj nisi se drala dok si ono, a evo sad se ovde dereš, što je, mi i dan danas čujemo istu tu rečenicu iz porodilišta. Dakle, dan danas, a ja sam rođena pre 42 godine. Moja mama voli da ističe kako sam ja, kako je to iskustvo bilo divno i kako sam zalalala, a vrlo često je zaboravljala da pomene da je moj deda bio vrlo ugledna osoba u Pančevu gde sam se ja rodila, da su svi znali čija je ona i da je ona bila jednostavno kćerka tog i tog. I da nije ona samo, nisam ja baš bila toliko slatka beba da su samo meni babice pravile frizuricu, nego sam ja bila unuka i to prva. I sa te strane mislim da se jako malo toga promenilo što se recimo porodilišta tiče. Mislim da su se, što se radnih odnosa tiče, da su se tu stvari negde promenile.
Ali ovaj zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom sa kojim se bavimo, jedna od stvari za koje se zalažemo je da žena ima garantovana primanja koja je imala pre porodiljskog, da ih ima i tokom čitavog porodiljskog, što sada nije, što nije slučaj. Ona zapravo nema ni zagarantovan minimalac. Dakle, imamo žene koje tokom porodiljskog primaju 17.000 dinara, 12.000 dinara, 24.000 dinara itd. itd. A zašto je to bitno? To je jako bitno jer se u tih prvih godinu dana kada se rodila beba, rodila se i mama. Tada se stvara nova dinamika u kući. Ako polazimo od toga da mama nema sopstveni novac na koji može da se oslani, onda mama malo više preuzima poslova, a onda je jako teško izaći iz tog začaranog kruga gde ona sve radi. Puno se priča o tome šta će povećati natalitet. Brojne svetske studije pokazuju da dete više ne dolazi, da je potrebna sreća da biste došli do deteta. Ranije smo mislili da je dete plus partner jednako sreća. A sada znamo da je partner plus sreća jednako dete. Da je potrebno da se ta žena osjeća dobro. A da mi radimo u suštini kao društvo vrlo malo na tome da se mama osjeća dobro. I to je, postoje razne ove inicijative. Svaki put kada dolaze izbori se povećaju i roditeljski dodaci, povećaju se državna finansijska davanja za bebe itd. itd. Ja mislim da je to pogrešan način. Ajde da podržimo mame. Jer će mame koje se osjećaju dobro da rađaju više deca, a to je, kažu, cilj. Pa, kažu lepo, zadovoljna mama, zadovoljna beba. Sve absolutno. Je dobro kad je mama dobro. Apsolutno. Rađena je jedna vrlo interesantna, samo da se osvrnem i na očeve, rađena je jedna vrlo interesantna studija u Španiji gde su, kada su roditelji, kada su očevi provodili više vremena sa decom nego mame, većina njih nije htjela da ima više dece. Iako su kad je mama bila kod kuće sa decom, bili u fazonu ajmo još jedno, što si takva. E, kada su oni preuzeli glavnu roditeljsku ulogu, veliki broj njih nije više htio dece. Sa te strane, mislim da su se očevi današnjice mnogo promijenili i promijenili su se na bolje. Ali i opet, i oni dolaze iz jedne kulture koja njima nameće očekivanja. Jedan od mojih omiljenih feminističkih citata kaže da svaki put kad oslobodimo ženu, oslobodimo i muškarca. Oslobodimo njega od tih očekivanja šta je to što je muškarac i šta je to što on treba da radi. A zaista, mislim da svi možemo da se složimo da je uživanje, uglavnom je uživanje biti sa detetom, pa samim tim i očevi itekako mogu da uživaju. Tako da, mislim da se stvari menjaju jako, jako sporo, da očevi jesu više angažovani, jesu više uključeni, još uvek nedovoljno, ali evo da uporedimo situaciju od pre 20 godina, ipak je pomak napravljen. Lepo je to čuti. Da. Da nije samo to u našem okruženju, jer generalno mislim da, ja sam to malo prepomenula, da ako posmatramo one očeve koji su u mom okruženju, to su naši drugovi, prijatelji, kumovi, vrlo često vidim da oni popodne šetaju decu u kolicima, to ranije... To je bilo, izađi napolje, sklonite mi se sad svi da bi mogla da uradim to da i to. Da popim kafu. Da popim kafu i još da sredim nešto po kući. Znači, oni su, oni su izašli i ona je popila kafu, to ranije nije bio slučaj, tako da... Uglavnom sam primetila da očevi istoju na tržnim centrima ako mama nešto kupuje. Oni su uredno sa kolicima napolju i čekaju. Ali i strah nije, smo videli, znaš kako to bio lep prizor kada trojica tata sa kolicima šetaju u bebe i nešto njih trojica pričaju, u bebe su nešto onako čovrljaju svoje u kolicima, mame su vratno negde u šopingu, meni baš mi je to bio mnogo lep prizor, mislim da njih trojica tako idu kao šetaju. Dobro, to je super jer su skapirali, žena bi možda otišla na trening, možda bi otišla kod frizera, možda bi nešto stvarno uradila za sebe, a to njima šta im teško jest. Mislim, onako je ovako njima... A i nije im teško, vidi se, nisu oni bili nešto ljuti zbog toga, mislim, baš su bili srećni. Ja bih sa vama htjela da podelim da jedna od narednih inicijativa Centra za mame, od jeseni ćemo se više baviti time, je inicijativa koja se zove Zna i tata. Jer radeći sve ove godine sa mamama, shvatili smo da treba da delujemo na tri različita načina. Prvi način je na zakone. Želimo da stvaramo društvo kroz zakone i kroz pravila u kojem će mame živjeti bolje. Drugi način je kroz mame i kroz podršku mamama. I treći, vrlo bitan način na kom, evo, za ovih 11 godina koliko centar postoji, nismo radili, je kroz tate.
i planiramo brojne neke aktivnosti koje će biti podrška tatama, ja koje ćemo, gde ćemo da umrežavati i ja isto, i ja isto, i vidjet ćeš ih kada budeš ovaj, pratite nas pa ćete da vidite. Ispratit ćemo i medijski. Zna i tata. Zna i tata, jeste. E to sam ja rekla, moje zna i tata. To sam ja baš, eto nisam eto znala, ali sam ja to izgovorila pre jedno 6 godina kada se Vukan rodio i kada je mene baka pitala, sedala sam s njom u dvorištu, ona kaže, dete, dete. Ja, meni gde je dete? Ja kažem... Ko ti čuva dete? Da, da, ja kažem, pa kod Strahinje. A šta rade? Sad šta rade ona? I za kao, kako? Ja kažem, pa preslači ga, menjam u pelenu. On, idi tamo brzo, vidi. Prvo se zabrinula, da li on to zna da uradi? Ja kažem, ali zna i on to da... Da li zna i drugo, zamerit će mi možda što sad on to radi umjesto mene, jer nije to... Nije to njegov posao. Ja kažem, neka ba, ako može. Može, onda zna on to. Zna i tato. Zna i tato. Tako da super. Upravo, da. Što ne, šta im fali? Pa ništa. Činjenica je da imaš onaj crv. Se. Ja se sećam prvi put kada sam otišla u teretanu i ostavila muža sa Lenom. On je nju okupao. I on je gledao utakmicu, on je nju stavio onu ljuljašku umotanu. Znači imala je pelenu u peški jer bilo je toplo, mislim, bilo je leto. I ja dolazim i sad ona je mirna, ja kažem, pa zašto dete nije obučeno? Kaže, šta joj fali? I ja sam se skinuo i ona je ne buni se, okupali smo se, šta radite? Pa gledamo utakmicu. A ona, i ona stvarno leži pored njega, u toj, ona se ljuljka, on pustio, ništa, nikakav problem. Ajde sad da prestanemo pričamo o super su tate, bit će bolje. Zna i tata. Zna i tata. Bilo bi super da budu što... Ako ne zna da nauči, treba da nauči. Ali dobro. Mislim da ja bih da se vratimo na mame. Da se vratimo na mame. U stvari više kada smo... Majčinstvo, karijera i griža savesti. Griža savesti. Generalna griža savesti, pa onda može da bude iz... Zbog posla i zbog svega što nam nameću. Mislim... Pa eto, mi zbog te griže savesti smo otišli ove godine u januaru prvi put na putovanje samostalno. Vukan je, znači, već imao 5,5 godina, Višnja je imala 4. Tada smo otišli, jer nekako sam sve do tad mislila, pa zašto baš moram, pa neću da idem, evo zašto, propustit ću. Kao da će se za ta 3-4 dana nešto desiti veliko i kao da će oni bez mene propasti i nešto, pa zašto ja moram sada idem da uživam. Kao da i oni neće uživati isto tu gde su sa bakom, dekom ili sa kim već. I eto, zbog te griže savjeste nismo, onda sad smo se već malo opustili, pa smo bili... Čekaj, jel plaču kada vi odete? Ne, išli smo mi poslovno, tad me nije grizla savjest, kao moram zbog posla da odem i onda smo mene išli. Mene jeste i tad. Nije toliko kao, to, ali bilo je kraće na 2-3 dana. I ovo kad smo otišli na 7 dana, to je bilo sada to prvi put u januaru, do tada nismo, ali eto, možda za sve treba vreme. Ne znam, možda mi je vreme pomoglo da me više ne grize savest. U početku jeste, možda ne bih mogla ništa ne promijeniti. Iako sam bila svesna toga da to možda nije okej, nije bilo vreme da odem. Mislim, ne znam, nekako ja dosta sad vreme ubacujem u celu tu priču i u korelaciju. Svakome od nas treba vreme za nešto, da se navikne na novu ulogu, da se navikne na nov način života, na nove članove porodice i sve to. Eto, možda meni toliko bilo potrebno. Opet kažem, ne kajem se što nisam išla, samo sam posle to shvatila da mogu da pustim i da prepustim decu drugima i da ja mogu da uživam i da to nije ništa strašno i da ne radim ništa loše nikome time što ja uživam. Ali ima to onaj moment kada odete ili odu, oni, ne znam sad, odvojite se i prvo si u fazonu yes, a onda fazon sljedeći dan, no, ono, plače ti se, nedostaju ti, gledaš slike kad su bili mali, počinjem da šaljem slike, pa da, onda me zanima i ono, sebe kočim, neću da zovem da pitam šta rade, kako su i tako dalje. Znači, ono, ja iskreno ne, čak tad kada smo bili na putu, Strahinja je to pre uradio nego ja i onda sam se u trenutku osjetila loše, kao je požadala sam dobra majka, zašto ja to nisam osjetila, jer i on počeo da liste pokazuje, da. Ja sam bila u fazonu, lepo mi je. Da, moram da kažem apropo toga, ja sam Srđano rekla jednom, a što tebi, pošto njegova mama nama šalje kad je kod njih slike stalno šta ko radi, to ja vidim, meni na primjer nije slavno. Srđa mi pokazuje, a došla uveče s posla, mi pokaže, vidi ovo, ja kažem, a što meni ona nikad ne šalje? I kao, što sad kao tebi šalje, a meni ne šalje? I ovaj kaže, pa možda zato što ja pitam kako je on. Jer je zainteresovan. Ja rekao, dobro. Ja rekao, dobro, okej, okay, nema veze, ja kad radim, to je to, šta da vam kažem. Ali, okej, okay, mislim, kako da kažem, nije blam toga. Mislim, možda će se rekao, što se kaže, identifikovati s tim i to je okej. Okay. Ali mislim da moraš da presečeš. Moraš, ali što sam htjela još da kažem, ko je meni, mislim, nabacivao, ja ne krivim, mislim,
neće gledati ovaj podcast, neće znati što sam rekla. Ali moja majka. Neko, ne znam. Ona je meni posla imala te neke momente, zato što mislim, ne krivim je, zato što mislim da je njoj to usađeno. Iako je ona obrazovana i moji roditelji su, mislim, visoko obrazovani i sve to, ali prosto, jednostavno, ako si ti naviko na nešto i ako smatraš da je nešto prirodno i normalno i onda ona... eto, mislim, bukvalno sam imala situacije koje naravno, mislim, bukvalno me rasplaču jer ne mogu da verujem da mi ona to govori ili da mi šalju forusi. Da. Ovaj, kao otprilike kad mi kaže onako imaš li ti dete, ideš li kući, hoćeš li, završavaš li više s tim poslom, gde si, gde je dete, šta je radio, ja kao nemam pojma. Da. Mislim, znam da mu je dobro, ali ne znam. I onda je to u tim trenucima kada ti neko ko ti je blizak ne može da razume, to isto je... Mislim, ne, najbolje, pa mislim da je vrhunac, samo još ovo da ispričam apropo tvoje. Nas četiri majke smo se zamisli drznule da odemo za njen 40. rođendan sad u Istru na čitava dva dana. Stvar koju je moja mama izgovorila kad smo se vratili, ako me je pogledala, znači zamrznuta faca. Kako vam je bilo? Dobro, vas četiri ste majke. Sada bi trebale da početi... Ne razumem. Kao, kakvi, ja sam joj rekla daj molim te i onda je skapirala šta je rekla. Znači, ona je bukvalno osudila odlazak na, bismo sad već, matore. Znači, nije više kao, nemam bebu koju dojim kući. Katarina ima bukvalno odraslog sina. Znači, kao, vas četiri ste majke. Pa eto, ja se mislim, nadam da niko neće ni moj mami poslati link, ali mislim i ja sam imala. Mislim, slično iskustvo, zato što kada negde idemo, ona pita kada se vraćate. E, da, to je prvo. To kada, i ja već imam pritisak jer ja još nisam otišla. Ja imam u podsvesti to da treba da se vratim. Da. I već ne mogu da uživam. A kada sam otišla sa kumom, isto sad pre par meseci, prvi put smo nas dve otišle posle 7-8 godina negde same, ona pitala zbog čega idete? Ja kažem... Kako smeš? Ona, onako. Znaš, kao, ne razumem. I ja kažem, da, onako. I tu se završila. Jer ona je valjda ona, shvatila da... Da ne može da me razume, a da ja ne želim da joj objašnjavam zbog čega. Jer već stvarno ne želim više da to dovodim u pitanje. Da li je to normalno otići to? To je već uloga majke kao žrtva. Tako da, nije, ali opet kažem, ne krivim je, zato što kaže Nađa, ja mislim da je njima to usađeno. Jest. I nije to nikakva njihova loša namera i ne žele one nas da spriječe, ali to je jače od njih, da ona to izgovori. One, to su ta uverenja, običaj, to ako si odrastao u nečemu i sad si ti neka generacija koja, oni su bili prvi, da kažem, koji su nešto pomerili, obrazovali smo se i to, sada sledi sledeća generacija koja oni su hteli nama da daju ono što se kaže, da nam sve pruže i to, ali opet imaš neka očekivanja. Dobro, one su tada stvarno morale da podnose određenu vrstu žrtve, jer nisu imale mogućnosti i nisu, prosto ni one bile osvešćene na tom nivou i njima su se određene stvari podrazumevale. Ja mislim da jesu. Pa ne znam, ali su također radile poslove koje su bili stabilni za plate, koje su bile dovoljne za život i radile su do tri, rodile su decu ranije i njihove mame su njih rodile ranije. Moja baka imala 50 godina kad je postala baka i imali su moja mama koju podršku imala i koju sam ja podršku imala su potpuno dva različita iskustva. Od toga da je imala baku do toga da je imala stabilan posao sa platom od koje je moglo da se živi, jedan posao, isto je visoko obrazovana, ali završila je, nikada nije radila posle u tri kada se završi, posao je gotov. Ne postoji opcija, ideš na sastanak uveče, ne postoji opcija da radiš uveče. Otvoriš kompjuter, mail i to. Vrtići su radili u isto vreme kada i one, škole su radile kao i one, sve škole su imale dnevni boravak i tako dalje i tako dalje. Bio je jedan sistem koji ipak bio malo više podržavajući za život jedne porodice. A trenutno ja ne znam nikoga ko radi do tri, ne znam, ni jedan vrtić koji radi do vremena kada je potrebno roditeljima i onda se nadalje, onda stvarno ne znaš šta je gore, odnosno šta je bolje. Da imaš dovoljno novca da platiš, a onda ne provodiš vreme sa sopstvenim detetom ili da nemaš i onda ne možeš ni da radiš i da zaradiš dovoljno. Znači, to je jedan onako, jedna žurka. Ozbiljna šahmat konstantno. Ono što se nije promenilo je da i tada, a i sada mama glavna koja treba da smisli kako sve to da se desi. Da.
I da izvede kompletnu logistiku. A i oni su dosta više popodne odmarali. Ja se sećam, yes. Roditelja posla yes. dođu pa dremno. Je bilo obavezno. Mislim, šta to, to su učinu pa, zato što pitanje. Su, ali da. Su oni počinjali od 7 ili... Da, od 7 do 3, posle toga dođu ruči i dremka. Nema to sad... Ali jesu onda onda imali više dana. Jest. Više vremena da u toku dana iskoriste određene stvari i da završu. Da odmore više. Glenju, da odmore više, pa jeste. Pa jest. Ali svakako im je onda da bilo... Dobro, a majčinska krivica ove, pa je nešto što je mene najvećim delom zaobišlo. Jer stvarno kada mi se izdešavalo sve u te prve tri godine, kada su dvoje dece došli, to je stvarno onako bio jedan ogroman zalogaj za prevazilaženje svih mojih kapaciteta. Stvarno su postojali dani kada sam mislila da ne mogu da se izborim sa svim što mi se dešava i onda sam nekako sama sa sobom ono sela, propitala se koje su to moje vrednosti, šta je meni bitno, šta mi nije bitno, šta mi je ovako, šta mi je onako, i donela neke odluke koje se tiču našeg zajedničkog života kojih se držim dan danas i koje su u skladu sa mojim vrednostima. Meni je jedna od ključnih vrednosti što više slobodnog vremena da ih provodim sa svojim decom. I dve stvari sam uradila koje su svi u fazonu kao kako svi to, kako ovako, onako. Dakle, ja sam prvo naš život porodice, odnosno mene i moje dvoje dece, organizovala u kilometar i po. Mi sve radimo u kilometar i po. Vrtić je tu, tu je škola, aktivnosti na koje idu, sve je u kilometar i po, sve je na pešaka. Živimo u lepom delu grada i ja sam shvatila, ja 99,9% svog vremena provodim u svojih kilometar i po. Nema te akcije, vozim decu ili vodim decu, ja ne vozim, ali vodim decu na drugi kraj grada na aktivnost. Ne postoji ta aktivnost. Neko mi je rekao, moj sin je kao navodno talentovan za atletiku, upoznala sam slučajno neke ljude koji imaju fenomenalan atletičarski klub u Rakovici. Ja živim na Dorćolu. Ne postoji to što treba da se desi da on ide u Rakovicu na treninge tri puta nedeljno. Jednostavno se neće desiti. I kaže mi taj čovjek, pa gospođo, kakva ste vi to majka? A ja. Ja sam majka koja neće svoje dete da vodi tri puta nedeljno u Rakovicu. Baš tako. Gospođo, u redu. Samim tim što sam organizovala u kilometar i po, ja sam nama dala mnogo više slobodnog vremena. Da, možda sam im neke stvari uskratila. Možda je taj trening u Rakovici stvarno fenomenalan. Nikada neću saznati. To je prva stvar koju sam uradila i to je u skladu sa onim što sam ja kao zamislila kako ja želim svoj život da organizujem. To znači da propuštamo neke aktivnosti, to znači da nismo obišli sve što ima da se vidi, ali meni je ovo onakav život kako ja želim. Druga stvar koju sam ovdje uspjela da uradim, ja živim, moja porodica je nekog srednjeg materijalnog statusa, znači nismo gore, nismo dole, okej smo. Ja sam se organizovala sa bivšom babysitterkom moje dece. Ona dođe dva puta nedeljno da skuva. Ja mrzim da kuvam. Što se mene tiče, ja u kuhinju nikad više sad? Ne bi ušla. Što mi je lakše sad? Ali mi je stalo do toga da jedemo zdravo i da jedemo kuvano. I onda dođe Ivana, jel to znači da ja možda neću vidjeti frizera, manikira, pedikira, nema veze, sama ću sve to da radim. Samo da ne. Ivana dođe dva puta nedeljno, ona skuva neki zdrav ručak, taj ručak se uvek jede još jedan dan, jedan od tih dana je petak, mi onda celog vikenda imamo šta skuvano i onda mi možemo. I bioskop i ovo i ono, da se zezamo, da ovo, da ono. Ali mama, nećeš nam ništa skuvati, ali ću zato da osvodim ovde, ovde. Tako da, to je ono, to su dve stvari koje meni olakšavaju materinstvo, za koje bih možda pre 10 godina ili tek kad sam postala mama imala osjećaj materinske krivice. Sad sam u fazonu, joco, carice, bravo, što si to dobro smislila. I za kraj bi ja da se vratimo na nas, na doživljaj naše ženstvenosti i seksualnosti, zašto da ne, u trenutku kad ste postale majke. Ko će prva? Mari, aj ti. Pa, evo mogu. Pa, ja kada sam ostala u drugom stanju, zaista nisam imala problem sa tim da li će mi se telo promeniti. Nisam znala da ću imati problem sa tim, tada mi je to bilo super. Onda se vrlo brzo desila i druga trudnoća, tako da se meni telo maltene nešto nije ni posebno. Vraćam da sam se nešto sad trudila da prosto pustila sam to i druga trudnoća se desila i dojenje i sve to. E, onda već posle je nastupio period korone i kada smo se svi zatvorili u kući, kada sam ja shvatila da već to uzima maha i moja, ajde, krenem od kilaže i prosto sav taj moj osjećaj neaktivnosti i toga da ja više sebe ne osjećam kao što sam ranije, jer ja sam do te prve trudnoći redovno trenirala, nisam se ja bila neki profesionalni sportista, ali sam uvijek bila u nekom treningu, nekoj vrsti treninga, šta mi je tad prijelo. E, tada sam baš ozbiljno shvatila da više nisam zadovoljna. Jednom sam se, to nisam nikada ranije radila, ali sam sebe fotografisala ispred ogledala
I, jer sam shvatila da kada prođem pored ogledala vidim neku drugu osobu. Do tad nisam sebe tako, uvek sam prolazila sa detetom u rukama ili tako nešto, nisu već porasli umeđu vremenu, nešto nisam u nekom periodu obraćala pažnju na sebe u ogledalu. E onda prođem i tačno imam sliku sebe kako treba izgledati, onda vidim da to nisam ja, da to nije moj odraz u ogledalu. E tad sam se onako dozvala i poželjela da povedem računa i o tom i šta jedem i kako jedem. Čak sam počela treniram kod kuće. Kao, kupila sam neku prostirku online, sve smo kupovali online tada, nije, bile su zatvorene sve prodavnice. I onda sam počela da vežbam i polako sam shvatala, tad kad sam osvijestila da je meni to problem, bio mi je problem i u mom odnosu sa strahinjom, iako njemu to ništa nije predstavljalo i većini muškaraca... bar oni koji ja znam, oni ne primećuju 5 kilograma naših, 6, 10 gore, dole. Zaista ne primećuju, mi to primećujemo, ali opet nije mi to bilo toliko da li ću se ja njemu dopasti, jer ja njemu nisam ni prestala. Da. Nego on je rekao, ali ti, ja zaista nemam problem sa tim, nemoj toliko sebe, ali meni je to, nisam se nadala i nisam očekivala da ću ja sebi toliko da se ne svidim i toliko da, hajde kažem, u nekom trenutku upadnem u neki problemčić. Jer nisam to ja i željela sam da se vratim. E, to se desilo možda znači nakon 3 godine od svega toga. Eto, i ovo napominjem tih 3 godine. Ja mislim da meni je isto to nešto bilo te 3 godine. Do tad sam sve tolerisala i onda odjednom sam počela, ne želim ovako, želim da se vratim i da opet ja budem ja. I tad sam počela više da vodim računa i o tome šta jedem i šta treniram i o da idem da se negujem, da radim tretmane lica i da prosto nešto menjam na sebi što mi se ne sviđa. Jovana, u tvom slučaju? U mom slučaju ja moram priznati da meni nikada moj fizički izgled nije bio neki prioritet. Mislim, nikada... Stvar je osjećaja. Ja se uglavnom osjećam dobro. Fusi sebi se... riba, carica, kraljica. Apsolutno jesam. Riba možda ne, ali sve ostalo jesam. Ali kad je sve ostalo, onda i riba ide u sto. Pa nego. Riba je deo paketa. Da, riba. Mislim, ja u obe trudnoće sam se ugojila 11 ili 12 kilograma, što je u suštini vrlo, vrlo okej. Okay, super, popes. Ali ja sam 20. Oba, da. Ja ne smijem da kažem. Ali sam oba dece dojila jako, jako dugo. Sina 2 godine i 2 meseca, kćerku 2 godine i 9 meseci, tako da sam ja u cugu dojila 4,5 godine bez prestanka. Da. I samim tim sam jel te i više jela i tako dalje i tako dalje. Ja sada imam više kila nego što bih želela, ali me to ne opterećuje na način, da, kao imam stvari koje ne pogledam celo svoje telo i kažem strava je što je ovako, jel? Nije baš tako. Ali ono što ja sam imala, opet jako o kome je o mojoj mami, ja sam imala 35 godina kad je ona imala moždani udar, odrasla, zrela žena sa svojom porodicom, karijerom i sve. Ne postoji dan da meni moja zdrava mama ne nedostaje. I ja sam nekako u fazonu da telo, aj nema veze što je to, ali to je naše zdravlje. Da. Ja želim moje deci da potrebam što je više moguće. Tako da evo idem učena na treninge. Mislim sada da ti kažem da baš uživam, lagala bi te, iskreno. Ali sam to prihvatila kao ono, ovo mora da se desi, ne uživam ni u čišćenju kuće, a opet je čistim. E, ovo mi je u toj kategoriji. Mora se, pa šta se mora, nije teško. Planiram da malkice promenim izgled svog tela, ne toliko tog da li ću se, ja se osjećam lepo i ja mislim sam ja mega carica, koliko god kila imala, ja sam sa sobom u miru jednom skroz okej. Okay. Top. Ali ja sam u fazonu da ovolika, bole me leđa kad se vratim, ne mogu ovo, ne mogu, nisam više onako kako bi mogla, što naravno dolazi i sa godinama, dolazi i sa kilogramima, naravno. Ja sam hoću da uradim sve što mogu da moje deci potrebam, što je duže moguće, jer znam koliko im trebam. Pa ništa, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Ovo je bilo, obe ste bile mega carice. Hvala. I vas dve isto ste mega carice. Mega, mega. Ja, divno. Hvala vam. Ništa, ja bi da s ovim podcastom završimo sada i da vam se još jednom zahvalimo i da pozovem drage dame da nam komentarišu slobodno, da kažu ako im se nešto ne sviđa i stvari koje... I ako se ne slažu, ako se slažu i da podele svoje iskustva, da. Mi smo pričale prilično lično i onako vrlo otvoreno, bez nikakve zadrške, tako da ja se nadam da ćete shvatiti sve ovo kao pozitivnu stvar. Tako da, eto, hvala još jednom i pozdrav do sledećeg podcasta. Ćao. Ćao.